Dragi gledalci, mi se nalazimo na kraju 2021. godine. Analiziramo rezultate godine na izmaku. Ovde u kabinetu predsednica opštine, gospođe Milene Turk, pričamo o godini koja je evo iza nas. Kažite nam u kojoj meri su ispunjeni planovi opštine Trstenik u 2021. godini? Godina za nama je zaista bila puna izazova i u startu kada smo pravili planove za 2021. godinu bili smo vrlo obazrivi i ne znajući kako će se odvijati situacija sa virusom COVID-19. Međutim, kada se osvrnemo, možemo zaista biti zadovoljni onim što smo uspeli da realizujemo od vitalnih projekata u opštenji Trstenik i rezultatima koje smo postigli kada je u pitanju infrastruktura, kada je u pitanju ulaganja u zdravstvo, u naše škole, preškolske ustanove i zaista su ovi rezultati koje smo do sada uspeli da postignemo garant da ćemo i u 2022. godini nastaviti istim tempom, da, ste, da ćemo nastaviti energično da se pripremamo projektima i da privlačimo sve veće investiji investicije u opštinu Trstenik. Na kraj meseca održana je sednica Skupštine opštine Trstenik na kojoj je usvojen budžet. Kažite, gde su projektovana najveća izdvajanja? Mi smo na samoj sednici Skupštine opštine Trsteni koja je najznačajnija u godini, obzirom da se radi o usvajanju budžeta jednog najznačajnijeg dokumenta za lokalnu samoupravu, sumirali rezultate i predstavili građanima kako će to izgledati budžetiranje stavki koje su za naše građane od krucijalnog značaja. Ukoliko sagledamo godinu za nama, možemo biti zadovoljni jer smo preko 150 miliona dinara uložili u saobraćenu infrastrukturu, nastojeći da izvršimo rehabilitaciju i obnavljanje kapitalno ulaganje ulaganje u neke deonice koje su zaista bile oronule, ali da pravimo puteve tamo gde ih ranije nije bilo, odnosno da asfaltiramo nekategorisane putne pravce koji su u našim naseljenim mestima godinama zadavali probleme sugrađanima i koje su mesne zajednice okarakterisale kao najznačajnije i najurgentnije za rešavanje. Tako da smo u 27 naseljenih mesta u saradnji sa mesnim zajednicama asfaltirali ove deonice i već pripremamo planove za narednu godinu kako bismo već većim obuhvatom nastavili da realizujemo plan 2025. godina, odnosno nacionalni investicijani plan koji predstavlja lično predsjednik Srbije Aleksandar Vučić i koji predstavlja ideju da se do svake kuće dođe asfaltom i da se do svake kuće obezbedi uredno vodosnavdevanje. To su dugoročni projekti koji se ne mogu završiti za jednu godinu i svesni toga nastojimo da držimo kontinuitet, da iz godine u godinu nastavljamo ono što smo započeli u dogovoru sa građanima građanima, gradeći ta jedan odnos poverenja, realizujemo jedno po jedno po prioritetima. Tako da smo veliki akcent nastavili upravo na saobraćenu infrastrukturu i veliki deo sredstava smo uložili iz lokalnog budžeta, ali isto tako uspjeli da sredstvima puteva Srbije uradimo jednu deonicu koja je godinama stajala na čekanju, a to je kružni tok u Osaonici i rekonstrukciju puta do Popine i rekonstrukciju dela puta prema Bogdanju. Ovo su zaista vidljivi projekti koji značajnoj meri unapređuju bezbednost saobraćaja svih učesnika kako putničkih vozila, tako i pešaka, a posebno nam je značajno jer je to zona škole, da naša deca koje se kreću tom deonicom budu bezbedna. Osim toga, mi smo od strane Ministarstva poljoprivrede dobili 10 miliona dinara za deonicu prema manastiru Veluće. Od Ministarstva privrede takođe 25 miliona za rekonstrukciju, za nastavak te deonice prema manastiru, obzirom da je to naša velika svetinja koji svakodnevno posećuje veliki broj vernika, ali isto tako Ministarstvo privrede nas je podržalo u obnavljanju naše poslovne zone u zoni Pijaca, odnosno ulicu Knjeginje Milice. E, nastojali smo da na svaki poziv ministarstva izađemo spremni sa projektom koji e, je adekvatno pripremljen i koji će omogućiti da jedno po jedno rešavamo i da u saradnji sa restornim ministarstvima privlačimo dodatno sredstva i rasterećujemo obaveze koje bismo inače zadavali našem sobstvenom budžetu. Od Ministarstva lokalne samouprave dobili smo sredstva za rekonstrukciju objekta preškolske ustanove Biseri. Ugovor je već potpisan i sa lepšim vremenom i otvaranjem građevinske sezone očekujemo da i radovi na ovom objektu započnu. Od Ministarstva energetike dobili smo sredstva za rekonstrukciju osnovne škole Živadina Postolović koji ujedno je ujedno i najvrednije jer iznosi preko 20 miliona dinara. I e, za ovu godinu se također pripremamo projektima energetske efikasnosti, pratimo sve pozive kako naših ministarstava, tako i inostranih programa, kako bismo obizbedili da ulažemo i u prosvetu, i u sportsku infrastrukturu, ali ne čakajući samo ta sredstva, mi planiramo i lokalnim budžetom kako ćemo upravljati u interesu naših građana. Tako da se u 2022. godini planira veliki objem ulaganja u saobraćenu infrastrukturu, ali isto tako i u komunalnu. Tokom ove godine ostvarana je značajna saradnja sa više resornih ministarstava, a mnogi ministri su posetili opštinu Trstenik. E, tako je, pomenuli ste da je opština Stenik e, posetila ministarka životne sredine gospođa Irena Vujović e, prilikom obilaska fabrika TMO i procesa uklanjanja istorijskog otpada što je, mogu reći, više decenijski projekat, e, više decenijski problem koji je godinama stajao nerešen. Tako da smo ove godine zaista uvideli koliko je ministarstvo životne sredine spremno za saradnju, koliko imaju široke vidike i razumevanje za male lokalne samouprave, tako da smo mi druga opština koja je po Beloj knjizi sprovela ovaj program uklanjenja opasnog istorijskog otpada. Isto tako veliki akcent stavljen i na adekvatno odlaganje smeća, tako da je 66 miliona dinara opština Trstenik dobila za proces zatvaranja i rekultivacije postojeće nesanitarne deponije u opštini Trstenik. Ministri su nastavili da posećaju našu opštinu, mogu reći i Marija Obradović, ministarka Zorana Mihajlović, kako bi obišli i projekte koji su u toku i projekte koji su već okončani, kako bi se uverili u našu brzinu, u našu efikasnost, u našu administraciju i kako bi smo prosto sebi ucrtali put da i naredne godine možemo se pokazati kao pouzdan partner i kao neko koji je u stanju da blagovremeno planira i da adekvatno realizuje ove projekte i kako bismo sebi obizvedili bolji plasman u narednim pozivima. Nisam pomenula da smo tokom ove godine dobili sredstva i Ministarstva omladine i sporta za rekonstrukciju omladinskog kluba, sredstva Ministarstva kulture, tako da očekujemo i ove posete u narednim danima, ali paralelno pripremamo projekte kako bismo već od januara mogli da se javljamo na pozive svih ministarstava. Naš budžet za narednu godinu godinu je projektovana milijardu i 400 miliona dinara. E, rekla sam, najveći akcent smo stavili na saobraćenu infrastrukturu, ali nastavit ćemo i sa širenjem vodovodne mreže u naseljenom mestu u Odžaci. Nastavit ćemo sa izmenama prostornog plana jer je to preduslov da i Drenovu, odnosno povežemo Belu vodu i izvorište Ćelije da, da prosto svim stanovnicima sa leve strane reke obezbedimo priključenje na zdravu pijaću vodu. Tako da su nam ti projekti fokus i nastavit ćemo da značajna sredstva opredeljujemo u ovom smeru. Kada je reč o bojoprivredi takođe nastojimo da podržimo naše poljoprivredne proizvođače. Za privredu smo takođe obezbedili posice za širenje kapaciteta i za nabavku nove opreme i nastojimo da modernizujemo neke programe, da ih osmislimo i da prepoznamo koje su to potrebe naših stanovnika i da u tom smeru i planiramo. Veliko interesovanje tokom ove godine je bilo za projekte energetske efikasnosti to je negde standard koji će se potraživati u većoj meri u narednim godinama, tako da smo i mi ovim budžetom proširili objem sredstava koji će biti namenjeni građanima za zamenu stolarije, za zamenu fasade, kotlova ili sve one druge programe koje oni budu stavljali kao prioritet. I smatram da smo se realizujući ove projekte pokazali kao pouzan partner ministarstvima i da ćemo se jako dobro kotirati i u narednim godinama. Pored ministera, jedan ambasador, ambasador Poljske, posetio je našu opštinu. Da, obzirom da je ovo bila godina COVID-a, mi smo e, budžetom za 2021. godinu uvećali budžet namenjen Domu zdravlja za 10 miliona u odnosu na prethodnu godinu. I sa tih 26 miliona dinara o, o, omogućili i garantovali nesmetano funkcionisanje ove ustanove, rad dodatnog osoblja, medicinskih sektara, lekara, ali i nabavku sve one opreme koja im je potrebna. Tako da smo zanovili i vozni park i obnovili ambulante u seoskom području u kojoj godinama nisu bile neokrečene, nabavili novu opremu u njima, stomatološke stolice. Tako da smo dosta toga uradili na unapređenju kvaliteta zdravstvene zaštite i pristupa naših građana, posebno starijih, posebno osoba sa invaliditetom, ustanovama zdravstvene zaštite. U tom smislu je Ministarstvo zdravlja, ali i ambasada Poljske su podržali naše napore i zgradi ginekologije donirali opremo koje je upravo namenjena na lečenju osoba sa invaliditetom, a paralelno se radi na izgradnji lifta koje će omogućiti bolje kretanje i lakši pristup osobama koje se teže kreću upravo ovoj zdravstvenoj zaštiti kao i rekonstrukciju toaleta i gledamo da prosto u svakoj ustanovi načinimo po jedan korak ili pomak kako bismo svim našim građanima omogućili iste uslove i dostizali neke standarde koji su zacrtani i koji će omogućiti da nema diskriminacije i da prosto svi imaju podjednake uslove za lečenje, ali i za kretanje i za uklanjenje tih građevinskih barijera. Dom zdravlja je radio u jako teškim uslovima, u uslovima epidemije. Tako je, ovo je za nas kao i za čitav svet bila jedna izazovna godina, ali naši heroji, naši lekari, naše medicinske sestre su se zaista borili ne posustajući nijednog trenutka, prihvatajući sve izazove i u trenucima kada je delovalo da ova situacija nikada neće proći, neće jenjavati. Oni su zaista herojski izneli čitav ovaj teret i vakcinacije i samih pregleda i ukazivanja neophodne medicinske pomoći našim sugrađima sugrađanima, tako da njima ogromna zahvalnost i mi smo nastojali da i na svečanosti tokom dana opštine iskažemo koliko cenimo, poštojemo njihove napore, njihovo znanje, njihovu požrtvovanost koju su pokazali u prethodnom periodu i da im upravo nabavkom opreme pokažemo da želimo da im olakšamo njihov težak i zahtevan rad i da rasteretimo barem na taj fizički način ove ovaj period koji je za sve bio veoma izazovan i iscrpljujući. I ove godine sproveden je konkurs da se radi i gradi po tvom. Mi smo i na početku mandata naveli da želimo da u svakom naseljenom mestu, osluškujući potrebe mesne zajednice, napravimo pojedno dečije ili sportsko igralište i da deci u seoskom i gradskom području napravimo podjednak ili približne uslove za um, slobodno vreme, za neke aktivnosti koje su svojstvene deci i da prostojimo mogućimo da imaju prostor u kome će se baviti sportom, gde će biti sa svojim vršnjacima i gde će provoditi kvalitetno vreme. Tako da smo tokom 2021. godine napravili deče igrališta u okviru škola ili u mesnim zajednicama u Brezovi u Milutovcu, u Okruglici, u Riđevštici, u Stopanji i nastojali da zajedno sa mesnom zajednicom odlučimo šta je to najpotrebnije deci, pa smo u nekim od ovih naseljenih mesta radili i na sportskim igralištima. Igralište u Osavnici je recimo u potpornosti rekonstruisano i to su učinili putevi Srbije, a opština Trstenik je u naseljenom mestu Brezovica i u Poljni također uradila rekonstrukciju dosta zapuštenih i oronulih igrališta i ukoliko nastavimo ovim tempom zaista ćemo veoma brzo omogućiti u svim naseljenim mestima svoj deci da imaju prostor i svoj kutak za igru. Ono što je takođe značajno, mi smo sproveli program Da se radi i gradi po tvom, motivišući mesne zajednice da sami pokrenu inicijativu i odluče šta to žele da urade u svom naseljenom mestu, kako da unaprede kvalitet života ili šta je to što je njima potrebno, a nedostajalo je godinama tako da je zaista pohvalno jer je 11 projekata podržano samo tokom 2021 godine i odnose se takođe na deče igrališta na prilaze zgradama na Letnikovce i ja pozivam sve sugrađane koji se do sada nisu uključivali u ovaj program da iskoriste ovaj poziv, da se usmere na neku od aktivnosti i da nam predlože kako to da se sredstva koja su budžetska i koja su prikupljena po osnovu plaćanja poreza utroše u cilju napređenja uslova u nekom naseljenom mestu. Kada govorimo o deci, treba reći da je opština Trstenik pomogla mnogim mladim bračnim parovima, ko i ne mogu da se ostvare kao biološki roditelji Nastojali smo da podržimo porodice na različite načine, prosto osluškujući kakav bi to vid pomoći od strane lokalne samouprave trebalo da se osnuje i došli smo na ideju da izmenom odluke o podršci parovima koji se odlučuje na proces van telesne oplodnje izađemo u susret uklanjajući sve prepreke kada su u pitanju zdravstveni razlozi i proširevši i opseg kada je u pitanju starost roditelja, budućih roditelja i sve ono one prepreke koje su do sada onemogućavale parove da ostvare ovu pomoć. Tako da smo sada proširili prosto listu zdravstvenih indikacija, podigli tu starostnu granicu i omogućili svim parovima na teritoriji opštine Trstenik da se do tri puta obrate svoje lokalne samoupravi i ostvare podršku u iznosu do 300.000 dinara. Na ovaj način očekujemo da se parove koji do sada su imali poteškoće i vodili bitke za potomstvo, zaista mogu da osvore na svoju lokalnu samoupravu i da rasterećenije sa manje finansijskih briga uđu u ovaj proces i da se ostvare u ulozi roditelja, a također smo i po prvi put ove godine podržali roditelje džaka prvaka, poklonujuši jednu čestitku u voucher u iznosu od 5000 dinara svoj deci koja se upišu u prvi razred. Opština Trstenik je u saradnji sa Nacionalnim romskim savetom obezbedila tablete za sve učenike romske nacionalnosti kroz program otklanjanja posledica COVID-a, ali smo nastojali da i na drugi načine olakšamo našim školarcima ovaj period i da pružimo jednu podršku tokom školovanja. Tako da je i Fond za mlade talente ove godine izvojio 6 miliona i 300 hiljada dinara, nagradivši čak 82 naših najboljih učenika i studenta koji su ispunili zaista rigorozne kriterijume Fonda za mlade talente i pokazali sa koliko kapaciteta raspolaže opština Trstenik, koliko smo talenta iznedrili i Ovo je jedna prilika da opština Trstenik pokaže koliko cenimo njihov napor, njihov trud i njihove rezultate i to što našu opštinu promovišu u najboljem mogućem svetlu. Opština Trstenik je započela i sa podelom dečjih autosedišta za sve novorođene bebe na teritoriji opštine Trstenik. Tako da smo podelili sedišta za prvi kvartal ove godine i u toku je nabavka i jednog broja sedišta koji se odnosi na sve bebe koje su rođene do kraja 2020 prve godine. Mi smo takođe na sednici veća uvećali iznos sredstava koji se odnosi na podršku porodiljama, odnosno porodicama porodilja za prvorođeno dete sa 25 na 30 hiljada i nastojimo da svake godine uvećamo ova sredstva ili da uvedemo neke nove programe, osluškujući prosto i komunicirajući sa roditeljima kako bismo im pokazali da opština Trstenik drži otvorena vrata za sve naše sugrađene i želi da izađe u susret i pokaže jednu podršku i je Kada govorimo o uspesima, treba napomenuti i da su naši sportisti imali mnogo uspeha ove godine. Tako je ubedljivo najznačajniji uspeh postigao je naš reprezentativac i olimpijac Milenko Sebić i mi smo zaista nastojali da ga na adekvatan način dočekamo i da mu pokažemo koliko cenimo što se za Trstenik čulo tako naširoko i nadaleko i da mu prosto pokažemo da će u svojoj lokalnoj samupravi iz koji potiče imati saradnika na svim onim poljima na kojima opština Trstenik može podržati mlade sportiste i prosto iskoristiti tu popularnost da mlade ljude usmerimo na sport, da decu okrenemo nekim zdravim životnim navikama, da im pružimo priliku i unapredimo kvalitet prostora u kojima se mogu baviti sportom. Tako da ćemo u narednom periodu dosta raditi na sportskoj infrastrukturi u saradnji sa Ministarstvom sporta, ali kažem nešto i s sredstvima, tako da objekti u koje se godinama nije ulagalo, zaista je neophodno pripremiti projektnu dokumentaciju na adekvatan način i u skladu sa savremenim standardima ih opremiti i rekonstruisati i prilagoditi našim učenicima. To je jedan veliki zadatak koji smo postavili pred sebe, ali cilj nam je da korak po korak unapređujemo uslove u kojima će naši mladi ljudi moći da formiraju svoje porodice, da pravimo takav privredni ambijent što nam je negdje kruna svih planova da mlade ljude zadržimo u Trsteniku, da ih motivišemo da se u na našu opštinu vrate i da ovdje imaju mogućnosti da rade i da se od svog rada izdržavaju. U tom smislu mi e, e, sarađujemo sa Ministarstvom privrede i veoma smo zahvalni našoj ministarki gospođi Anđelki Atanasković na podršci koja se odnosi na razvoj i unapređenje kvalitete industrijskih zona i svih onih potencijala koje na opština nudi investitorima jer je to preduslov da se neko opredeli hoće li u nekoj opštini podići ili proširiti neke poslovne kapacitete. Za nas je to imperativ i zaista vredno radimo na širenju industrijske zone, na menjanju prostornih planova kako bismo prosto prativši projekat izgradnje Moravskog koridora mogli da spremno dočekamo investitore i da ponudimo odgovarajući prostor sa svim priključcima i mogućnostima da se naši ljudi zapošljavaju jer nam je to upravo i najvažniji cilj i treba da iskoristimo sve bonitete koje izgradnja Moravskog koridora nosi i sam prolazak kroz opštinu Trstenik, blizina petlje, blizina aerodroma i naravno radna snaga koja je obučena za metalsku industriju imajući u vidu i našu tradiciju i raspoložive kapacitete kada je u pitanju skladište, kada su u pitanju proizvodni kapaciteti. Dakle, sve to treba iskoristiti i prezentovati na najbolji mogući način i u toj, u toj našoj nameri i našim ciljevima se u velikoj meri oslanjamo na podršku Ministarstva privreda. S tim u vezi vi ste posetili i naš najveći kolektiv Prvu petoletku koja je i ove godine radila u otežalim uslovima. Tako je, sa radošću možemo konstatovati da se stvari u fabrici prva petoletka menjaju na bolje. Imajući u vidu tu 2016. godinu kada se promenila organizacija rada i kada su radnici preuzeli vođenje ovom fabrikom, od tog trenutka oni beleže pozitivne bilanse, beleže jednu situaciju u kojoj su odgubitaša koji zavisi od subvencija države došli do fabrike koje redovno izmiruje sve svoje obaveze koje uplaćuje prihode u budžet. Dakle, jedna sasvim drugačija situacija i konačno su u situaciji da nabavljaju nove mašine, čak devet novih mašine tokom ove godine stiglo u fabriku, mašine najnove generacije koje značajno napređuju rad, štede vreme i omogućavaju bolju produktivnost. Od same posete predsjednika Aleksandra Vučića prvoj petoletki značajno su uspeli da reše status i hala i prostor u kome rade, da zadrže svoje vitalne poslove i to je jedinstven primjer zaista u Srbiji da se na ovaj način rešava fabrika koja je bila gubitaš koja je bila u velikom problemu, naravno uz podršku Ministarstva privrede i ovo je jedan pozitivan primer kako se situacija menja, a mi to naravno osjećamo i kroz prihode u budžetu i ono što vidimo je naravno veliko interesovanje kroz program Moja prva plata, gde se mladi ljudi, što kroz dualno obrazovanje, što kroz ovaj program, obučavaju za rad na mašinama i osposobljavaju da preuzmu neke od vitalnih poslova koji se odnose na fabriku Prva petoletka. Na sednici Skupštine opštine Trstenik analizirani su planovi javnih preduzeća za 2022. godinu. Šta biste tu izdvojili? Tako je usvajanje budžeta prati usvajanje planova i programa svih javnih preduzeća i ustanova za narednu godinu. I ono što nam je vitalno, i već sam pomenula taj nacionalni investicijni plan, je orijentacija našeg javno-komunalnog preduzeća Komstan u unapređenje, širenje vodovodne mreže. Tako da smo mi tokom ove godine radili na čišćenju jezera, što nam je petogodišnja obaveza. I to je bilo zaista veliko ulaganje, preko 20 miliona dinara. Ali je i nabavljena oprema koja se odnosi na širenje vodovodne mreže u naseljenom mestu u Odžac. I tako da će ovo preduzeće u narednoj godini postavljati ove cevi, širiti vodovodnu mrežu, raditi na izgradnji rezervoara u Počekovini i prosto segment po segment omogućavati da se završetkom projekta jedno po jedno naseljeno mesto priključuje na izvorište Zvezdan kako bismo u skladu sa standardima 21. veka našim stanovnicima omogućili uredno vodosnabdevanje. Mi paralelno radimo i na nekim drugim projektima poput Bogdanja, Velike Drenove kako bismo pokrili čitavu teritoriju Opština Trstenik naravno u skladu sa zakonom i u skladu sa nadležnostima koje pripadaju jednoj lokalnoj samoupravi i ono što je takođe značajno i što opštinu Trstenik izdvaja od drugih lokalnih samouprava je što je na teritoriji čitave naše opštine uvedeno organizovano odvoženje smeća pa će ovo preduzeće aktivno raditi i na nabavljanju nove opreme, novih kamiona, novih posuda jer želimo da unapredimo kvalitet usluge koja se pruža našim građanima. Naravno sve su ovo velika ulaganja i moraju se odvijeti fazno. Mi, naravno, potražujemo sredstva i kroz programe Direkcije za vode, Ministarstva životne sredine, ali, naravno, obezbeđujemo da je opština Trstenik učestvuje finansijski u ovim izvajanjima i to nam omogućava jedna stabilnost budžeta koju beležimo tokom čitave ove godine bez obzira na izazove virusa COVID-19. Šta biste još izdvojili od planova opštine Trstenik za 2022. godinu? Mi aktivno radimo na projektima koje smo započeli tokom prošle godine, dakle izmenom prostornog plana pripremamo prostor za e, oformljenje industrijske zone, jedne nove e, površine koje bi nam omogućila bolje plasiranje kada je u pitanju e, ponuda investitorama kada su u pitanju naši privredni kapaciteti. Radimo na projektima LED rasvete kako bismo u cijeloj opštini e, zamenili postojeću neadekvatnu rasvetu, jednom kvalitetnijom koja će omogućiti uštede kad je u pitanju snadevanje električnom energijom. Radimo na projektima koji se tiču rekonstrukcija naših školskih objekata radimo aktivno i na projektu gerontološkog centra. Zaista imamo puno planova, neke od njih se odnose na rekonstrukciju postojićih objekata, neke na izgradnju novih. U svakom slučaju ostvarili smo jako dobru i kvalitetnu saradnju sa svim ministarstvima i očekujemo podršku koja će nadmašiti rezultati iz 2021. godine. I na kraju ove emisije šta biste poželeli građanima opštine Trstenik u novoj 2022. godini? Svim našim sugrađanima želim da čestitam predstojeće novogodišnje i božećne praznike i želim da ih najpre služi dobro zdravlje imajući u vidu ovu situaciju sa virusom COVID-19 i da predstojeće praznike provedu u miru i blagostanju zajedno sa svojim najmilijima. Svako dobro i živeli! Poštovani gledoci, želimo vam srećnu i uspešnu 2022. godinu. Budite sa nama i sledeće godine. Hvala na pažnje!